A ljubav prema oldtajmerima je više od posjedovanja starog vozila. To je strast prema automobilskoj istoriji, restauraciji i očuvanju autentičnih priča koje četvorotočkaši nose. Restauracija nije samo popravka, već ljubav do posljednjeg šrafa koja starim automobilima vraća sjaj. Više o tome u prilogu naše koleginice Marije Nikitović. Po struci autolakirer, a u duši ljubitelj starih automobila, Goran Srnić iz Mrčajevaca je znanje i ljubav spojio u uspešan posao. Primerke davno zaboravljenih vozila nalazi na neočekivanim mestima i auto otpadima i strpljivo im vraća prvobitan izgled. Ja se bavim autolakirerskim radovima, limarske radove, farbanjem. To je već se bavim od 2000. godine, odmah posle škole. I tad sam zavoleo taj posao vezan za te stare automobile. Privuklo mi je pažnju, naravno rade se i novi automobili svi, ali ovi su posebni. Eto, iz tog razloga je neka ljubav prema tome. I recimo, gde si pronašao prvi oldtajmer koji si krenuo da sređuješ? Prvi sam pronašao u blizini ovde okolini Čačka, Trepča, Banja. Tu je stajao kod jednog čoveka dugo parkiran. Nije on imao sredstva da ga sredi i tako da slučajno ispalo da je na prodaju i tako je završio kod mene. A ljudi takve automobile prodaju ili poklanjaju? Prodaju. I kakva je cena kada ih ti kupiš? Je visoka? Pa sad, ako neki redak model manje više, ali otprilike kad su u lošem stanju ne može to da bude neka vrednost sad. To tek vredi kad se uloži u njega 5000 evra, 10 već to su neke cifre. Ali u samoj nabavci automobil vredi 1002 evra. Koliko vremena ti je potrebno da jedan auto središ da može ponovo da se koristi? Pa potrebna je restauracija ako se radi komplet, to možda traje od 6 meseci, može godinu dana da potraje, zavisno su delova gde se traže. Automobili koji su proizvedeni pre nekoliko decenija rađeni su od kvalitetnih materijala i u odnosu na današnje pravljeni su da ih voze bar 2 generacije. Imaju neku dušu, znate, i jednostavno mi je milo da ih popravim, da ih vratimo na točkove, da ponovo idu i da blistaju ulicom i tako. I jel postoji neki auto, recimo, koji vam je posebno bio težak za rad? Generalno ovaj. A to je? Mercedes SL 450 iz 1975. godine. U dosta lošem stanju je stigao, ali potrudit ćemo se da ga vratimo na fabrička podešavanja. Ovaj posao obično podrazumeva kompletno rastavljanje vozila, sanaciju, restauraciju, zamenu delova, obnovu opreme, sedišta, volana. Kako bi automobili stariji preko pola veka zasijali punim sjajem, potrebno je mnogo strpljenja, vremena i rada. Pa kad se počne, sve je teško na njima. Nijedan deo nema posla lak. Limarijski treba prvo dovesti u stanje da bude to top, pa onda ide priprema za farbanje, pa između ostalog umeđu vremenu se traže delovi što nedostaje. Takav je ovde standard, Srbija je ovo, tako da najmanje ovde ljudi cene vrednosti i te automobile negde gore preko, recimo u raspadnutom stanju takav auto vredi kao ovde što je sređen. Koji je tvoj ljubimac? Koji si onako baš uradio po svom ukusu? Pa jedan od ljubimaca je taj Ford Taunus, on je 12M, nosi oznaku kupe, on je iz 1968. godine. Ljubitelji starih automobila mogu ih videti na autoskupovima i na revijalnim vožnjama u okviru raznih manifestacija. Ima i održavaju se, recimo skoro je bio u Vrnjačkoj banji, pa ima Niš, ima Aranđelovac, pa cijeli Srbiji, svi gradovi imaju, tako su organizatori. Dok se u svetu za oldtajmere plaćaju čitava bogatstva, kod nas mnogi, nekada omiljeni četvorotočkaši, danas skupljaju prašinu u garažama ili propadaju zaboravljenim ispod nekog drveta. A oldtajmeri nisu samo automobili, oni su vremeplovi na točkovima. Marija Nikitović, Euronews.